Skok. Čekaj, on je iz Buzina. Nije ga pozvan. Onog iz Buzina. Mislim, on nije loš, fakat u Buzinu je bio dobar. Ovo ga je odnio. Jaki, zovi. Šta je ovo bilo? Vučen. Robert! Koji sljedeći, 17. sljedeći, da bar pozove nekog iz 27. Za kaj, da? A za Goricu. Mislim, ovo je naš 2008. godišnji. Ali ne. Jer ovo je loše. Ovo je jako loše. Trebalo bi pitat kak recimo sada dvije, koliko
mislim, životne navike. Naprijed, koliko recimo ti treba spavati, koliko je dopušteno ležati u krevetu tokom dana. Recimo, to su neke stvari koje su, recimo, meni. Jer jako, On će ti reći da sigurno ne smije ležati toliko dugo. recimo, jako se jučer probudio u 8, ali ležao sigurno do 12. A onda je opet ležao ono popodne, isto 4 sata jedno. Znači, krv izlazi iz mišića nogu van. 1-0, Jedan, da. to je zabit. A više što se sami To zabili. je više. Ne znam gura. Bilo je tamo, mislim, čak i gol. Kad sam išao, daleko sam bio, nisam vidio tu koji je. Perić će u biti igrao. Pucaj. Bravo! Bravo, Jaki. Rekao sam da. Koliko? 25 metri je bilo. Je. Bilo je. Ali ga to malo ohrabri sada. No. Ma treba više pucat, čim dođe tak na 25, 26 Treba je metara. On udarac i Da, izražen. kužiš. Pa nešto će se izrodit, kužiš. Mario, jel to snimete, Mario? Aha, je. To je to. To mu dobro kaže. Što kaže? Znači, nemoj da stane lopta. Ne stavi. Kad su mu dali loptu? Odmah. Nije kod formi. Još njemu treba vremena. Malo dobro, on će donesti živost malo sad u vezni red. Živost je unik. Da. Da. Bravo. Ovo je bilo mi najbolje. Ne mora je primiti, samo odigrati. Stane. I ovo mi već zaleđimo. Bravo. Zna se postaviti. Malo je bilo obstrukcija igre. Ljetni ima brezu krašeno. Tako se neka prije ima. Neće gori dođe. Sam. Priči ga!
Aj, Čovječ, Jesi, škrt. zove ga jako. Jako najviše zove, i njega najviše zove. Perić nema najbolje. Pazi, pazi. Ajde. Bravo. Odlično dal, ali hoće ovaj uput. Ništa. Ajde. Pucaj! Bravo! Najgore dok ne sudi. Duplo bolje od prvog. Prvo bome bilo za zaborav. Igraj! Da se njima 3 gola. Dobro je. Obreko, ajde, igraj! Da li su ovi fizički sada? Takni sam. A fizički su Haškovci pali. Pa je pogledano šesticu, no, uopće nije neki. Kako se vuče. Šuti, igraj! Malo sam ne dignuo. Dobra, izgled Borio Koran, ti ćeš 40, ovaj gol mislim trebao ulovit lagano. To mu je prva greška. Ti ćeš 40 metara. Kad onda samo se zaderemo.
Jako fino od izgubiti. Evo, krilo je krasno. A inače nije on bio na početku sezone bio dobar. Sada je više trčao, borio se. Da, imao je Vidi, to. ovaj lijevo krilo. Kad je on bio prije? Pa bio je i na beku je igrao, da je više trčao. Miro je krivo. Ne znam. Igraj mu. Gle. Kako mu neće dodati? Ne razumijem. I sad dode meni. Komplicirano. Ne, Ja to njemu radim. Nije on njemu sad nije to. Mislim, nije posao, znam. Rajke, vidi ovdje. Rajke, vrati se, vidi ovdje. Ko je ovo? Vrela? Krilo. Mislio koca. Ne može postati više. Ma može. Vidim da je dosta. Ona na početku je malo trčala sad. I kreće se. To je trebalo pustiti prema. Da. Najgore kaj mogu biti. Probaj. Igraj! Bravo! To hodno. Koliko je loših lopti dao? To je čisto. Predsjednik Nikola ne nikoga. Evo, vidi sad prilike. Ajde, bisti. Viš koji ste trčimo se. Bravo. Zaslužili su gol.
Probaj da. Probaš. Vidi. Pokretanje Perić, isto dosta motoričan. Je, Dosta radi ovih. On isto ide privatno u teretanu s nekim. on izgleda nježan, ali puno trči. Puno trči motoričan. Ovaj Perić. Perić, ovaj mršav. Ali mora se vraćati Ovaj, više. na centru sada. Mora. On sjepa. Svaka od njega je. Jako je prošli tekom bio baš trkač i jako Pa i raspoložen. sad je, umori sad, ne možeš pitati. Ovo nešto slabije. Koji ti igrač može toliko trčati? Ja, Tu je znam, liga, da. imaš to. Vrhunski Hamuli, da. Hamuli kadet. Još ti si Pričala to, znam, oko 60 minuta snaga padne. Da, malo. to su rijetki koji 90 minuta mogu On je puno izdržati. trčao, koliko je puta doli gore. Je. Samo mislim da je prošli tekom još više trčao. Ne čudim da je požao samo 3 dana, to ne čudim. Pa valjda radi one ekipe da i njima bude. Probaj. Isuse Bože. Evo jedino mora. Što bi krv. Kako je lopta pogodila. O Isus. Bravo. Iz tjesnoga. Odmah kad ide vidiš ovdje da je... Ajde, Mate, prva, leđa! Tu je samo vez. Bravo, ajde. Ajde, izbi. Bravo. Ne može bez tiša više. Može, man. Rupo, Perić, glavu!
Napokon da mu je dao za dupli pas, ono. A kužiš Perić. Ja, borac moj. Jakov ima start, ima brzinu i treba koristiti ovako kad ima loptu, treba povući loptu. Ne treba se... Ako ima prostora, treba svoj prostor. Na njih dvojica su trebali sad još iskombinirati bolje. Dobro su krenuli i onda... Ovaj danas nije loš, njega ne može treba Počeli su negdje brzo, 10 počeli. 5 minuta nisu bilo, sad 10 minuta se igra. Pusti do kraja. Daj odmah loptu. I treba ili puta da ne da, ili puta da ne da. A desna strana im je katastrofa. Znači neko bog. Neka najviše uči. Prostor pro. Go. Odlično, odlično. Odlično. Da. Leđa! Ova strana im je ovdje loša. Koliko je? Još 15 minuta. A ne, ja sam prekidao pa sam nastavljao, znači ono kad su tamo ležali to. Ali 10 minuta sigurno još. Dobar dan, Bog. Bog. Bravo! Ide uci gore, Matija, sad sam si. Daj zabiti jako.
Ajde, gledaj, ajde, sad šprinte. O, Je bilo opće ili ne? Je, opće. Rekli su da Offside, zaveže. alo! To vezna linija jako Koci i Perić, to je solidno. Da, da. Bravo Ivi! Sad čuvaj, bijeli! Ajde, kaj si ga? Bravo, ajde, ovo je dobro. Koliko Perić trči danas je, pa ne mogu. Dobra, ali... Evo, jedno vanjsko da je. da. Ali pazi, negdje 80 minuta. Da. Perić trči ko da je tekma. Da. Zabilka ili su došli to Daj, čači! Puna! Ajde! Ajde, Dorić! Daj mu, Kad ide, uvijek je, kaj ćeš sad? uvijek je dobra voda. Ne mora jako više. Jako se izborio, ne mora više. Muci. Bravo. Odlično je. Ovo te je napravo suđeno na pravo. Dobro, bravo. Treba i treba utakmica, vidi se da nije igrao dugo. Ne može ti tako, moraš...
neće ući. Neće. A dobro, ajde. Dobro je, dobro je. Ja. Daj mu plavi. Čuo plavi karton, 10 minuta van. Idem zeti. Čekaj, će to doći. A to sad u nekim niže ligaškim utakmicama isprobavaju. Ozbiljno? Da, u Europi. Ti možeš, koliko si ti zajebao dribling? A malo mi je to i bez veze. Plavi, pa čekaj, kaj to? Pa to ti je gore od nek žuti. Pa ali to ti ide kao na 10 minuta Plavi ti je van. da iziđeš van ko na malo nogu. Bravo! Ko na malo nogu, 10 Da. minuta van. I opet se Dalje ova vrati. malo niže. Ali kuži, kad bi dobio žuti, kad bi dobio plavi, to mi nije jasno. Ali ovisi o kako cijeni sudac, znaš. Ovisi o intenzitetu Da. prekršaja. Znači, van koliko par minuta? 10 minuta. 10 minuta. Pa tako je na malo nogome to je, Da, da. na 2 minute. Ja. To ti je bolje dobiti na žuti nego plavi. A ne, 2 plava, ja mislim onda ti je on automatski žuti ili nešto tak neka fora. Crveni, vjerojatno. Neka Kao i u ima, vaterpolu više ne može ući. neka fora je. Ajde, tu sad dupli pas, da prođete. Da, u biti kad gledaš na nogomet, jedan od rijetkih sporta gdje nemaš ono da moraš ići van. Ne? Da. Sad treba jako zvati. Vuci, vuci! Smanjili bi više onih naš laganih faulova, ono ko kad kreće nekakva kontra pa ono lagano ga faulira tek toliko da bude faul, znaš. Da, To nije to ono doslovno namjerni Da. faul, jel kužiš? da. Ko tu, kak je ovaj povlačio ga ono, da ga zaustavi, da zaustavi cijelu akciju. Znači, ne bi mu ni sudac dao žuti, nego mu dao ono... I odu ti dva igrača van i Da, haklo. primiš 3 gola. Da. Ili ako si Hrvac, ko u rukometu dobiješ gol, ono. Ako imaš igrača više je. Tako je Real raskopao Gironu sinoć. Da, ja sam baš očekivao. Bit će, 5-0 je moglo biti bez brige. da zavi ovaj penal. Moglo bi ovako i 3. Bravo. Ali s ovima je poslije lopte prvih 40 minuta 60%. Gol. Evo, Bravo. Bek je bolji napadač od krila. Da. Salga je mogu to malo više ići gore. Može iza Brdaš. Vrati. Napadni prostor. Ako ne napada, vrati. To mu je dobro rekao. Dobro mu je rekao. Perić trči, meni to. Težak za dodat, ko to je? Možeš. Aj, Koncentracija popušta. Priđi mu jedan, ajde. Pa nemoj ti dati noći. Vrati. ajde. Hvala Bogu da nešto odigramo nazad. Može.
Bada je jako to. Bravo, golman. Bravo, golman. Stativa. Dajmo. Malo leće, dajmo. Priđi mu da ti može odigrati. Ajmo sad jedan zabit, ajmo! Sunce. Još odi do kraja u sredini. Da, onda za sve. Tako, bravo. Sam, Vuk, mir. Bravo. Evo je, može. Bravo, Vuk. Čuvaj noga. Pa zakaj ono, kužiš, ne. Čekaj dugo. Ja sam bio pored njega. Imali su prostora, kužiš, iskombinirati nešto. Ja isto kad ih vozim na trening, njih dva nikad ne pričam. Da. Leđa, vidi dvojica. Koji? Pa ja mislim da nije offside. O, sad, daj. Okej, ne moraš ti pričat, ono, momčad. Ne ono, ali evo. Kad ih ti vodiš, ili pričam ovdje? Ništa oni jednostavno se nisu se kliknuli. A idu stalno skupa na trening. Bravo. Ići na loft. Tak, u autu. Vidi ti ide. Bravo. Dobro.